Reč ima narodni poslanik Aleksandar Marković. Pokušajte ponovo, kolega Marković. Zahvaljujem, gospodine predsedavajući. Dame i gospodo narodni poslanici, ja se slažem da je dnevni red današnji vrlo obiman. Dakle, nekoliko različitih zakona povezanih sa saobraćajem, nekoliko sporazuma, ali moram da priznam da nigde nisam u predlogu dnevnog reda pročitao da danas raspravljamo o Zakonu o planiranju i izgradnji. Zašto to govorim? Zato što je prethodni govornik sa liste govornika 2/3, rekao bih, svog izlaganja posvetio Zakonu o planiranju i izgradnji i mislim da ste trebali da mu to ukažete. Drugi deo njegovog izlaganja se odnosio na nešto što naš narod kaže da neko nešto uradi i ostane živ. I jeste, prethodni govornik je nešto uradio i ostao živ. Dakle, ja mu želim da bude još dugo živ i zdrav, ali ne bih se sada bavio njim i njegovim poslovima. Njegovim poslovima se inače bave nadležni državni organi. Ono što je simptomatično, svuda gde je vlast vršila Demokratska stranka, na kraju državni organi imaju pune ruke posla. Nego da pređemo na zakon. Dakle, ja bih se u svom izlaganju osvrnuo na nekoliko zakona danas. Pre svega mislim na Predlog zakona o stanovanju i održavanju zgrada. Dakle, veoma je retka prilika da se jedan zakonski tekst odnosi baš na svakog građanina zemlje, na svakog građanina Srbije, kao što je ovaj zakon koji se bavi stanovanjem, jer svi mi poslanici i svi građani, svi smo stanari. I kao stanari svi smo u situaciji da nas ovaj zakon dotiče, da nas ovaj zakon tretira. Veoma je retko i da se pred jednim zakonom nađe toliko međusobno suprotstavljenih interesa koje je potrebno rešiti, toliko zapuštenih odnosa i pitanja, toliko urušenih fondova, a da se pritom prilikom razrešenja svih tih problema mora voditi računa i o ekonomskim i o socijalnim mogućnostima naše države, da sve te interese uspešno uskladi. Ovim zakonom Vlada Republike Srbije nesumnjivo čini jedan značajan iskorak u obezbeđenju ljudskih prava u stambenoj oblasti. Zakon o stanovanju i održavanju zgrada integrisao je sve elemente stambenih prava utvrđenih relevantnim odredbama međunarodnih konvencija o zaštiti ljudskih prava. Ovakvim zakonodavstvom Republika Srbija teži ostvarivanju visokih standarda zaštite ljudskih prava utvrđenih međunarodnim pravnim aktima koje su prihvatile zemlje članice EU. Ono što mi je lični utisak mi je da kao da je postojala namera da se toliko dugo čeka na ovaj zakon, kao da su, mislim na stranke prethodnog režima, kao da su čekale godinama i godinama da se reši jedan ovako značajan segment, da se reši jedno ovako značajno pitanje, da se uvede red u postojeće propise, koji, složićete se, nisu bili uređeni na najbolji način. Postavlja se pitanje zašto je to tako? Verovatno da nisu želeli ni transparentnost, ni efikasnost. Ova Vlada na čijem čelu je Aleksandar Vučić, želi transparentno i efikasno da reši ovo pitanje. I zato smo posle 30 godina odlučili da uredimo ovu oblast. Jer da nismo uradili, ja se bojim da bismo došli u situaciju u kakvoj je, recimo, opština Vračar trenutno, da iz fonda opštine Vračar nestane stotine stanova. Stotine stanova. Dakle, proverom dokumentacije sadržane u zbirkama isprava i uvidom u bazu podataka Republičkog geodetskog zavoda utvrđeno je da od ukupno 421 stana gradska opština Vračar nije u mogućnosti da koristi čak 160 stanova. Neki su, jedan manji deo, otkupljeni ko zna kako, ko zna pod kakvim uslovima, ko zna pod kakvim okolnostima. Neki su vraćeni u postupku restitucije, to je jedan manji broj. Neki se nalaze u Fondu poslovnog prostora Vračar, ali nepostojećih stanova je 70. Dakle, 70 stanova za koje nemamo dokumentaciju kako su isparila. Nekad su postojala, sada ih više nema. Dakle, iščezli. 70 stanova. I zato apelujem i nadam se da će ovaj zakon, između ostalog, uneti dodatan red u funkcionisanje stambene politike i da nećemo dolaziti u ovakvu situaciju
da nadležni organi nakon vršenja vlasti jedne stranke istraže i dođu do podatka da je nestalo 70 stanova. Kada je reč o Predlogu zakona o izmenama i dopunama Zakona o komunalnoj delatnosti, želim samo da istaknem nekoliko najznačajnijih ciljeva, koji se postižu donošenjem ovog zakona, a to su zapravo stvaranje uslova za upravljanje komunalnim delatnostima i obavljanje komunalnih delatnosti. A ono što bih posebno apostrofirao, to je jačanje odgovornosti i efikasnosti jedinica lokalne samouprave i vršilaca komunalnih delatnosti, kao i povećavanje ulaganja u komunalnu infrastrukturu i usklađivanje principa obavljanja komunalnih delatnosti sa najboljom međunarodnom praksom. Zašto sam malo pre istakao kao najbitniji deo ovih ciljeva jačanje odgovornosti i efikasnosti jedinica lokalne samouprave kada je reč o komunalnim delatnostima? Zato što iz revizije, gle slučaja, jedne lokalne samouprave, gle slučaja upravo prethodnog govornika koji je malopre govorio, a u pitanju je Smederevska Palanka, dolazimo do neverovatnih zloupotreba. Neverovatnih zloupotreba. Danima smo slušali ovde dok smo usvajali budžet i od ministara koliki je ukupan dug, kolika je ukupna šteta u toj opštini. I ona iznosi, da ponovim, 3 milijarde dinara. Ja moram postaviti pitanje šta čovek treba da uradi da ošteti budžet za 3 milijarde? A ponavljam, malopređašnji govornik je kao u jednoj rečenici, tek kada se dotakao Zakona o stanovanju, rekao kako SNS želi da ošteti budžet za 200, 300 ili 500 dinara, što je naravno apsolutna neistina. A on je oštetio budžet za 3 milijarde dinara. 3 milijarde dinara. Ja sad ne bih, i zbog vremena koje je preostalo za poslaničku grupu, čitao sve iz revizije, iz državne revizije poslovanja Smederevske Palanke, ali moram nekoliko primera da istaknem. Prihodi od naplate komunalne takse za korišćenje prostora na javnim površinama u iznosu od 1,5 miliona dinara. Zatim, komunalne takse za korišćenje prostora za parkiranje drumskih, motornih i priključnih vozila na uređenim i obeleženim mestima u iznosu od, bliže 8 miliona dinara. Naknade za korišćenje građevinskog zemljišta u iznosu od 7 miliona dinara. Prihodi od davanja u zakup javnog zemljišta na određeno vreme za privremene objekte u iznosu od nešto više od 2 miliona dinara. Prihodi od davanja u zakup grobnog mesta u iznosu od 209.000 dinara, koje je ostvarilo IKP, javno komunalno preduzeće Palanka servis, nisu uplaćivani na račun javnih prihoda. To je jedna samo od nepravilnosti. Bez sprovedenog postupka javne nabavke preuzete su obaveze i plaćene usluge, bez ikakvog pisanog ugovora. Kako ste se to dogovarali? Usmeno? Ja tebi, ti meni? Ste se talili pri tom? Bez pisanog ugovora u iznosu od 24 miliona dinara. Ovo sve potpada, predsedavajući, vidim da mi sugerišete na neki način da možda izlazim iz domena dnevnog reda, ali ovo sve potpada pod komunalnu delatnost. Bez sprovedenog postupka javne nabavke, bez ikakvog pisanog ugovora, više od 24 miliona dinara. I on nama danas spočitava da imamo u planu da oštetimo budžet građana za 200, 300 ili 500 dinara, kako je rekao, citiram šta je rekao. Molim vas, iz svih ovih razloga koje sam naveo, želim da pozovem da u danu za glasanje podržimo ova predložena zakonska rešenja. Zahvaljujem.